Dobrodošli na kanal Obijanje brave. Dok vam je za podešavanje ili bockanje pinova u bravi obično dovoljna jedna kuka, grabulja ili zastavica, za napinjanje ili okretanje burenceta brave morate da imate poveći broj različitih modela i debljina napinjača. Još ako se obija brava koja je blizu štoku vrata, onda mora da imate i napinjače različitih dužina. Sve te probleme rešava ovaj alat. A kakav je ovaj alat i kako on rešava te probleme, ostanite sa mnom i saznajte. Ispred sebe imam alat nemačke kompanije Wendt koji nosi naziv Torque and Tension Tool TNT20 ili u prevodu obrtni napinjač. Prednosti ovog napinjača su u tome da može da stane u svaku ključonicu bez obzira da li se radi o ključonicama sa standardnim ili sa rupičastim ključem. Ovaj deo ovde mu je pokretan, tako da može da se prilagodi svakoj visini i širini ključaonice. Ovaj ovde, da kažem, prsten, spoljni prsten, može da se okreće i tako mnogo lakše nego kod standardnih napinjača određujete silu napinjanja. Ova tačka ovde, mada je to nije namena, može da posluži da znate kojom ste jačinom okrenuli napinjač. I kada jednom odredite tu jačinu, posle toga za svaki sledeći pokušaj obijanja tog modela brave znate kojom silom treba da vršite napinjanje. Ono što bih možda naveo kao mogući nedostatak ovog alata, mada se to vežbom može rešiti, je da se samo bockanje pinova malo razlikuje nego kada koristite standardni napinjač. Zbog same dužine ovog alata, pristup pinovima je drugačiji, a koliko drugačiji pokazat ću na uporednim testovima. I evo prvo ću da pokažem na Elzetu sa standardnim napinjačem, da vidim koliko vremena će trebati. Evo. A sada sa obrtnim napinjačem. Evo, gotovo. A sada ću da probam sa abusom, sa rupičastim ključem. I tu imate zabeleženo vreme, a sada sa obrtnim napinjačem
I evo ga, gotovo. I kao što ste videli, alat zahteva malo vežbe i navikavanja, ali za bravara koji bi ga koristio na terenu više nego koristan alat. Međutim, tu se njegova upotreba ne završava, jer se može koristiti i prilikom obijanja uz pomoć električnog alata za brzo obijanje brava. A to na ovom snimku koji sam dobio od firme Wendt izgleda ovako. Dakle, sve u svemu jedan koristan alat za rad na terenu. Ja ovaj alat neću koristiti u mojim budućim videima, jer on, kao što ste videli, dosta zaklanja pogled kameri, pa se ne vidi lepo šta radi. Ali zato, kao što sam rekao, kada se obija brava na vratima, ovaj alat je više nego koristan. I to bi bilo to. Ako imate bilo kakvih pitanja ili mišljenja o ovome, slobodno to napišite u komentaru ispod, a ako vam se svidio ovaj video i želite da vidite još ovakvih, kliknite na like i subscribe. Hvala na pažnji i zapratite kanal Obijanje brave.